radi se o ekipi koja je drugoplasirana na tabeli i stvarno u svakom smislu očekuje nas jedna jako izazovna utakmica. Mi smo se negde već par dana pripremamo za nju, analizirali smo ih dobro, mislim da bez obzira na na tu dozu samopouzdanja koja je prisutna u njihovoj igri, na tu dozu energije koja je takođe jako prisutna, i to je nešto što ih negde dovodi u situacije da u egal utakmicama nekako svaka utakmica koju oni igraju, svaka utakmica se završi negde njihovom pobedom, tako da potrudit ćemo se da se dobro pripremimo za njih i da adekvatno odgovorimo na pre svega na tu neku njihovu energiju, nekom našom dozom energije. Probaćemo da pretpostavljam da će nam prepustiti negde posjed i svoju šansu čekati na tranzicije, tako da i kroz treninge smo se pripremali za takvu utakmicu, sad vidjet ćemo. Da li se osjeća neka vrsta pritiska kod igrača, s obzirom da ova utakmica dolazi nakon dva poraza u nizu, njena važnost? Pa bez obzira na prethodne rezultate, mislim, pritisak igranja Super lige, igranja u ovom klubu je prisutan stalno, tako da u tom smislu nema nekog naročitog dodatnog pritiska bez obzira na prethodna dva poraza gde smo mi po meni negde zaslužili mnogo više po prikazanom na terenu, pre svega protiv Partizana, mada i utakmici protiv TSC-a koji je bio apsolutni favorit, pogotovo zato što smo mi nastupili u malo, da kažem, promenjenom sastavu iz raznoraznih razloga, i čak i tu smo negde bili konkurentni i u nekim trenucima imali jedno 4-5 situacija da ugrozimo njihov gol na aktivnom rezultatu 0-1, tako da ok, znači trebaju nam bodovi, ipak fudbal se igra pre svega za bodove, ali sem toga ne postoji neka dodatna doza pritiska i idemo utakmicu po utakmicu. Ovo do sad što je napravljeno i što smo uradili je pa negde u odnosu na neku moju projekciju baš onako po meri. Kako situacija s igračkim kadrom i povređenih igrača? Pa da, imamo povređenih igrača. I dalje je neizvesno šta će biti sa Dušanom Cvetinovićem, on je jedan jako bitan igrač za našu tu defanzivnu liniju. Danas u toku dana napravit ćemo procenu, imat ćemo informaciju da li ćemo moći da računamo na njega. Igrači koji su osetili neke povrede pred prethodnu utakmicu protiv TSC-a i zamor posle utakmice sa Partizanom, otprilike su se negde, da kažem, oporavili, regenerisali i mislim da će ostali biti tu u stroju. Evo, juče je došao novi igrač, Marko Šimić. Ako može neki komentar, kako su neka očekivanja od vas i stručnog štaba od njega? Pa nama je definitivno, to smo negde videli i pre nekog vremena, da nam je potrebna ta neka sveža krv gore, pre svega u napadačkom delu tima. Odlučili smo se za njega, ja ne znam da li ćemo biti spreman za utakmicu protiv Novog Pazara, ne znam šta se dešava oko te papirologije, mislim da to još uvek nije definitivno rešeno, ali To je profil igrača koji je nama potreban s obzirom na neki statistički podatak da smo mi ekipa u Superligi koja upućuje najviše centar šuteva u celoj ligi, a pri tom smo dali negde najmanje golova. On je taj igrač koji je golgeter pre svega, koji je dobar u boksu. Tako da očekujemo njega da podigne kvalitet ekipe i da postiže golove, eto.